to uopšte ne mogu da pričam, hoću da se da kažem nešto. Hvala Irma. Evo ovako. Mensur, evo sad ću tebi da kažem jednu stvar, a to je da imala sam sinoć potrebu, nisam bila u situaciji da se izvinim najiskrenije zbog rasprave u sredu i to je to. Jako znam da ništa to izvinjenje neće ti znači jer eto sam položila kao što ti to kažeš, ali eto ja imam potrebu i to je tako jer ja preko tih stvari koje sam ja uradila u sredu ne mogu da pređem i to je tako. Što se tiče eto navoda za braću, sestre, kumove, želim da se obratim Kristijanu Goluboviću, brat od mog bivšeg dečka, da izbaci na svom Instagramu da demantuje to, da kaže kakvim očima oni meni dalje gledaju, šta rade, da me označi i da se podeli to na mom profilu. Druga stvar je to što, ajde da navedem, Dalila me prva razočarala iz razloga zato što smo ovde na početku nju svi doživljavali kako se i predstavljala ovde, međutim ona je težila ka drugim stvarima, pokazala je sad zapravo ko je i šta je. Tu me razočarila jer se drugačije predstavljala. Onda Lepi Mića, za kog sam mislila da je ovde, da od njega mogu da naučim jako lepe stvari, da jako lepu priču ima, međutim ovde je bilo samo vređanje i kanalisanje devojaka. I treća osoba neka bude, koga sam htjela da navedem? Treća osoba je Viki, da, zbog izgovorenih reči Mensuru i Matori. To je katastrofalno, bez obzira kakva je prošlost, teška nečija. Za neke ove zle postupke nema opravdanja i to je to. Hvala. Hvala, Milice, Denizo. Dobar dan, Stefan, ti mi do nas. Dobar dan. Pa ja neću nešto sad specijalno dužno niti da izmišljam. Ovde svako može da se zakači, da je razočarenje, zavisi kako koga gleda i ostalo. Mene jedino gde se najviše razočaram to je kad uđem u sukob s Aleksandrom, ali nju neću navesti. Ali u suštini svaka neka naša rasprava ili svaki put kad osetim da nešto prokomentariše, mene to razočara zato što ja protumačim to na svoj neki način i smatram da ne trebaju te neke stvari da se dešavaju. Ali naravno, volimo se pa neke stvari mogu da se propuste, samo koliko će se propuštati, koliko će ostajati, samo da se ne taloži kao soc. Tako da, ali nju neću da navedem. Navešću neke ljude onako koji imaju težinu i koji su mogli da naprave nešto. Prvo ću da navedem Diju, zato što smatram da za mene je lično najveće razočarenje koje je ikad kročilo u reality. Strepili smo ovde, sat i po smo sedeli, čekali smo ulazak. Nismo znali ko je, naveli smo ovde, gledali smo koga će da prati kamera. Ušla si unutra, očekivali smo da će to biti bum, rekla si svašta ćeš pomrstiti ovo ono. Međutim, sve je bilo kontra od toga. Mislim da je napolju bila velika pompa oko tvog ulaska, s obzirom da si ušla pred kraj realitija, kad retko ko dobije priliku da uđe. Uglavnom ulaze ljudi koji će... Lepo si rekao, kratko. Ovo zadnje rečenica ti je super. Retko ko ima priliku, da. Ali kako si iskoristila? Pa nisi iskoristila, tako da što se tiče sledeće sezone, pitanje... Nisam ja rekla da ću pomrstiti nikom kom se... Pa dobro, nisi ništa, niti komentarišiš, niti povukla si se tamo, tako da što se mene tiče... Pa povukla sam se zato što želim da idem, meni je ovo dno dna, meni je ovo ponižavanje ovde, ovo je strašno, vi ste svi katastrofalni... Inače, dobro, osvajala si u ovim ostalim realitijima koji su mnogo bolji... Kako? Da, da. Vrlo, vrlo, vrlo si boljim realitijima osvajala prvo mesto. Pa, da li su bolji ili gori? Da, jako su bili bolji. Ovde te sramota što se nalaziš. Da li su bolji ili gori? Stefane, to je bilo pre 8-9 godina, tako da... Slušaj, tada je bilo nešto drugo. Evo ja da završim vas i gledam na cao. Meni su bilo interesantno, ovo sad mi više nije interesantno. Evo ja kad pa ti onda nabraje. Smatram da, eto, sad si rekla da smo svi ovde loši, da smo svi ološi. A kako što onda našta utočište i neku mirnu luku kod čoveka koji je najgori u ovom realitiju? On nije najgori za mene.
Kako je čovjek radio nego sad reality? Pa on je najgori po sebe. Pa ne, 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 ta, to, je, to čini reality. On za sebe a to čini reality. Mi činimo reality, ni naše ponašanje. Pa on je uradio za sebe. Šta je primjer, našta Miru Luksa, neki koji je čist ovdje ko sunce. Hvala Dija. Pa ja ne mogu da kažem za tebe da si evo, to na primjer, ne. On hoće da kuće, a Anđelu koja je... Niko ne kaže da je loš, loši su u postupku. A ja nisam rekao. Nije gruja ubica, nije koja je zaklodana. Ne, ne, samo mone, znači ne. Sandra malo, Sandra malo, Sandra malo, ona sad momena, ona želi da kuće Anđelu. Znači ja nikog nisam napljuvala, ja sam samo odgovorila na pitanje novinara, da li si čula nešto za njih vani, ja sam rekla da sam čula, ja nisam tvrdila, nisam vidjela, niti sam rekla da ja smatram da je to tako, ja sam samo odgovorila na pitanje. Po stoti put, ja nisam pričala napolju ništa, ja sam pričala ovdje, ovdje su me prvi put pitali, ovdje sam prvi put odgovorila i da završimo već jednu sa tom pričom. Kako nisi intervjuju spominjala Aleksandru i Dalilu? U intervjuju sam ja spominjala, njih dve spominjala. U nekim gostovanjima nešto rekao Mila. To nije tačno. Da. Nisam. Ni u jednim novinama, evo nek mi kažu u kojim novinama sam ja pomenula Alex Dijalovu. Nisam ja napolju sad da ti kažu tačno, ali to se ovdje ne vidi. Pa nisam, ja sam ovdje prvi put me pitao Mila, ni to je to. Ne, ja nisam pljunula kuću, nego sam pljunula po vama. Ja sam pljunula po vama, ne po kući. Upravo to ti ja kažem, znači, ovo čine ljudi. Da. Ti si nekoga koji je samo moment. A koji ljudi? Samo moment. Samo me završi. Samo stani malo samo. Stefan je rekao da sam se ja uvratila. Znači, od ljudi koji gledaju spojna ovo, oni kažu da je Anđela najčestitija i Stefan. Znači, da su oni čestiti. Dobro, jesu. Znači, u meni koji sam zlo. A ti si tjela da tučeš čestitu, a nekoga koji da svi osuđuju se da koji ne daš njenu luku. Onda šta si ti? Onda ko si ti? Onda šta si ti? Ne možeš tako, znači. Ovdje tebi činje ljudi. Ti sam da se raspravio sa mnom. Ne, ja sam da činio. A kao ćeš ti sad? Ti sve kad ovdje ti sa najvećim, puno da traješ luku. A ja nekoga ne traješ. Ja sam najluži možda, ja najgori nisam. Ona meni ništa lično nije uradio. A ko ovdje bilo te što uradio lično? Ja sam ja rekao da je mene... Što onda su ono onda što... Ja sam prokomentarisala to njegovo što je on rekao. Jel on puno dna? Jeste. A što su onda senja koji dođe? Zato što meni odgovara. A hoće da ideš kući? Hoće da ide kući. Kako onda to? Ne može, ako ti si ide kući...